sati 12 minuta vi pratite jutarnji program televizije Valjevo Plus. Evo, ako nas pratite od početka, siguran sam da je tako. Najavio sam da ćemo danas razgovarati u ovoj emisiji sa nekim od laureata godišnje nagrade grada Valjeva. Pa evo, imam zaista zadovoljstvo. Reći vam iz kojih razloga, ali nešto kasnije, da predstavim Anu Savković, direktorku 4. osnovne škole, odnosno osnovne škole Nada Purić, prema kojoj sam izuzetno sentimentalan, jer sam ja bio učenik te škole. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, to je baš lepo. Evo, sve čestitke dakle, za ovu godišnju nagradu, bar kad je obrazovanje u prosvete u pitanju, kada je grad u pitanju, mislim da je otišla u prave ruke bez bilo kakve kurtoazije, zaista tako mislim, i čini mi se da ste zaista dosta uradili da na planu onoga što se zove obrazovanje i prosveta, bar kad je osnovna škola Nada Purić u pitanju, a u isto vreme, evo, danas obeležava ova škola 65 godina postojanja, danas je i dan osnovne škole Nada Purić, tako da imamo o čemu zaista da pričamo. Tačno tako. Pa evo, recite nam najpre, kakva je trenutna situacija u školi, baš što se tiče dece i obrazovnih profila, da li vam nedostaje kadra nastavnog? Dakle, kakva je ta, uslovno rečeno, neka opšta slika, pa ćemo onda ići u detalje. Pa, obično ljudi stalno nešto kukaju i pričaju nešto negativno. Ne želim ništa negativno da kažem, zato što nemam ni razloga. U školi kadar je kompetentan, znači nema problema oko nastavnog kadra. Učenika, pa kako da vam kažem, poslednjih 4-5 godina imamo ustaljen broj učenika, oko 550. Možda 5 godina ranije je bila tendencija opadanja broja učenika. I uopšte znamo u državi, jel, da nas je, nažalost, sve manje. Nekada je zaista bilo i mnogo više razreda, tamo je, da kažemo, 70. godina prošlog veka, kada je u jednom odeljenju bilo i preko 30 ljudi, a bilo je, dešavalo se i po 5 odeljenja u jednoj smeni. Tako da je to onda bio jedna prava mala vojska i teško je, čini mi se, bilo tadašnjem profesorskom i nastavnom kadru da se izbori i da svakom đaku posveti dovoljno vremena. Pa jeste tako kad se gleda brojčano, zaista u neko sjajno vreme od 75. do 85. Osnovna škola Nada Purić je imala blizu 1200 učenika. To je zaista ogromna, jeste impozantan broj za sadašnje vreme. Mislim da sada u Valjevu nijedna škola nema toliko učenika. E onda je, jel, krenulo to opadanje broja učenika i sada smo, kažem, poslednjih 4-5 godina na oko 550. Koliko je meni poznato, evo, bar prema informacijama koje dolaze iz škole koju vodite, dakle, uvek se nekako razmišlja o unapređenju nastave, ne samo unapređenju, da kažemo, kvalifikovanog stručnog kadra, ali tu treba obezbediti nastavna sredstva i mnogo što šta. Kako se snalazite u tom smislu? Pa znate, onako kako moramo. I ja na čelu četvrte, kao i svi drugi direktori u Valjevu. Pišemo projekte, tražimo donatore, snalazimo se nekako. Cilj nam je da pratimo IK tehnologije, da budemo savremeni, da koristimo savremena nastavna sredstva u školi, i mogu se pohvaliti. Prosvetni radnici u 4. školi rade na interaktivnim tablama. Mi imamo ih 5 u školi. Opet, kažem, retko koja škola se može pohvaliti takvim brojem. Trudimo se da radimo ne samo ono što je propisano nastavnim planom i programom, već i nešto van toga. Naročito učiteljski kadar je nekako pun entuzijazma, što je možda malo čudno za ovo vreme, ali to su sjajni ljudi i učitelji i profesori koji i van svog radnog vremena se bave učenicima. Mislim da je poznato u gradu da se u školi sredom, recimo, održavaju kreativne radionice za predškolce. To nije, to ministarstvo ne plaća. Dakle, nije u opisu posla. Jeste, nije u opisu posla. Ali eto, ljudi rade. I
organizuju različite obeležavanja različitih dana od ekoloških, prateći ekološki kalendar škole, onda obeležavajući recimo dan rođenja određenih pesnika sa izložbama, književnim večerima. Zaista puno stvari kreativnih u koje se uključuju učenici škole. Pratimo konkurse, stalno šaljemo dečije radove. Zaista se puno radi. Evo, na neke dve strane sam dobio opštu informaciju. To se ne odnosi samo na osnovnu školu Nada Purić, već na, rekao bih, sve osnovce. Evo, ljudi iz istraživačkog društva Mladi Mladić Manda se žale mi se, koji vode upravo tu priču, kako je sve manje mladih dece koja su zainteresovane da se uključe u rad ovog istraživačkog društva, znači nema podmatka, a čini mi se, sad ne znam koliko pratite sport i neću mnogo u tom smislu da vas gnjavim, ali evo vidimo da nekako se nema mnogo dece iz tih selekcija, bar kad je košarka u pitanju, iz tih generacija da su zainteresovani upravo za to. Šta je po vama, evo godinama ste, dakle ceo, možemo reći da ste ceo život u prosveti, šta je razlog, zašto deca izbjegavaju prirodu, izbjegavaju sport, da li upravo to zbog ovakve sprave koja stoji ispred mene ili ima tu još nekih razloga? Ima dosta razloga. Jeste broj jedan sprava koja stoji ispred vas. Prosto se društvo menja i normalno je da se prati progres. Ako su nam nametnuta razne elektronske pomagala i različiti izvori dok ne možemo da dobijemo te informacije. Onda je normalno da se uključujemo u te tokove i da se malo isključujemo iz drugih tokova. Odlazak u prirodu i bavljanje nečim čime se bave istraživači, a moram reći da sam ja istraživač od 15. godine do dana danas i srce mi je tamo. Je stvar kulture i porodice. Znate, ako ne naučite dete, ako ne vodite dete u prirodu, od koga će ono da nauči? Trude se prosvetni radnici, naročito učitelji, da provedu puno vremena van učionice. U četvrtoj školi učitelji redovno, eto, juče je bio dan grada, muzej je objavio svim školama da je besplatan ulaz. I recimo učitelji iz četvrte škole su iskoristili tu priliku da učenici ne moraju da plate ulaznicu i odveli ih u različitim terminima u Narodni muzej. Vode ih stalno na autobusku stanicu, u poštu, da znaju da popune priznanicu, da obiđu svoj grad. Ali to nije dovoljno ako to se ne radi i u porodici. Ja sam pre 15 godina, znači to je jako davno, povela sa svojom koleginicom Jasminom jednu grupu učenika na otvaranje izložbe dečijeg stvaralaštva u obdaništu, ne u obdaništu, nego u mesnoj zajednici na Ušičkoj. Je li to mesna zajednica Gradac? Gradac, jeste. I divno smo se proveli, divni radovi, lepa šetnja od četvrte do Užičke i kad smo se vraćali, pošto je prolećni dan bio, hajmo da svratimo na Gradac. Od 56 učenika, znate koliko je njih bilo na Gradcu? Jel smo ih pitali? Pa nije valjda samo desetoro. Nije, mnogo manje, troje. Troje. Znači, decu ne vodimo nigde. Da. Onda ne možemo ni očekivati da se zalepe za nešto što jeste, je. Za neku vodite li decu istraživačku stanicu u Petnicu? Jel idu li dece? Idu li osnovci? Znam da to zapravo pre svega... Da, organizujemo dan, naučni dan. I onda da učenici koji su zainteresovani, recimo, dogovorimo se svake godine, jedne godine vodi nastavnica Branka, recimo, iz hemije, jedne godine nastavnica Rada iz biologije. Znači da jedan predmet uzmemo i onda se dogovorimo o tom naučnom danu, o njegovom planu sa radnicima u istraživačkoj stanici Petnica. Jeste, i onda oni se vrate oduševljeni.
Da, da i pretpostavljam da kada se vrati sa tim... Ali to je mali broj učenika, to je njih 20-ak. Dobro, dobro, ajde da kažemo da ipak da postoji zainteresovano za ovo manje, za ovo ne znam kakva je situacija za sport, ali znam da je za istraživačku stanicu mnogi zainteresovani, jer prosto to je mesto koje ima odličan rating, odličan background i dakle tu se stvaraju zaista mladi naučnici. E sad, ono što ne zavisi svakako od prosvetnih radnika, pa dakle ni od vas, jeste neka socijalna struktura i socijalni sastav dece koja uče školu. Kakva je situacija pa kad je osnovna škola Nada Purić u pitanju? Ja moram da kažem, a pretpostavljam da i vi znate, davnih godina, tamo 70-ih godina, vrlo dobro se znalo kako je, recimo, gde su koja naselja, neću da nabrajam. Jedna su bila radnička naselja, druga su bila baš ovako naselja gde su, da kažemo, ljudi na ivici egzistencije, onda treća naselja tamo gde su bili, recimo, su radi ljudi u policiji, onda pet, da ne nabrajam dalje. Uglavnom je zaista bio jedan šarenolik sastav. Kakva je sada situacija i da li se upravo osjeća taj jedan nizak standard roditelja pre svega preko njih i dece koja uče školu? Nizak standard roditelja se osjeća svuda. Ne samo u četvrtoj školi. Mislim da je to apsolutno svuda u društvu. I to je tragično, jer prosto roditelji zaista nemaju novca za nešto što je vredno i ne može biti jeftino. Recimo, odlazak na pravu pozorišnu dečiju predstavu u Beograd. Ta predstava mnogo košta i ulaznice su skupe. Do Beograda treba i otići i vratiti se. To zadovoljstvo ne može da košta manje od, recimo, 1300 do 1500. Roditelji ne mogu da izdvoje. Dosta roditelja ne mogu da izdvoje taj novac. Tako da se trudimo da ono što nudimo učenicima bude minimalne cene. Dolaze pozorišne predstave i u samu školu. One su naravno mnogo manjeg kvaliteta nego kad odete u prelepu salu sa božanstvenim kostimima, sa muzikom. Tad je zaista utisak deteta, wow! Da, da, da. Oni se vrate fascinirani. Znači, morate pokazati prave vrednosti da bi dete moglo da odabere šta mu se dopada. Ako mu nudite stalno nešto... Onda to nije osrednje kvaliteta sa TV-a. Onda ne možemo očekivati od naših... I jeste, generacija da budu sjajni. Što sam vas pitao, kakav je vaš stav prema nošenju, ponovno uvođenju đačkih kecelja? Vaš lični stav? Pa čujte, ja sam završila školu kao i vi sa keceljom. Meni je to bilo u redu, ali... Ne možemo prenositi nešto, moj stav od pre 30 godina, moju predrasudu i ne želim da je nametnem novim generacijama. Morate pitati uvek interesnu grupu šta ona želi. Naravno. Znači, tada su bile kecelje, sada je naravno oprema u školama koje su, dakle, uvele, a tako možemo da kažemo, to je diskreciono pravo, tako, da li će biti, neće biti uvedena uniforma, da kažemo, đačka uniforma, nećemo pominjati kecelje, da su to sve neke dukserice, to je nešto sasvim drugačije i moderno prilagođeno današnjem vremenu. Meni se čini, a vi mi recite, ako grešim, da se možda i to, zato što vam spriječu za te socijalne razlike, možda i to je jedan način da prosto deca ne misli da budu uniformisana pa da budu kao vojska, ali da se nekako te socijalne razlike upravo tako na neki način umanje, bar vizuelno. Mislim da je to vaša i moja predrasuda od pre 30 godina. Treba da pitamo sadašnje roditelje da li su oni da njihova deca nešto nose. Za sve to što treba da se plati, moramo pitati onoga ko vlada i otvara novčanik. Jeste. Znači, o tome će odlučiti roditelji učenika. Mnogo je lepo videti učenike, recimo, četvrte škole u žutim majicama na kojima piše osnovna škola Nada Purić. To je, pa ne mogu da kažem obavezna, ali poželjna oprema za fizičko. I to je mnogo lepo. I nekako oni se ponose kad nose svoju majicu i idu negde na neko takmičenje. Da li ste pitali roditelji, da li je uopšte išla ta anketa? Jeste. I kakav je rezultat bio? Jeste.
Pa mi smo bili, ministarstvo nam je zahtevalo da provedemo jednu anketu među roditeljima, onda među učenicima da crtaju možda poželjnu uniformu. I to je eto tako proteklo u priči o uniformama. Razne starešine su to prenele. Nastavnik likovnog je takođe učestvovao u kreiranju uniforme, ali to je recimo bilo 27% za, a ostatak ne. Znači, apsolutno nije prošla ta ideja. Da. Pa, čujte, negde je drugačije bilo. Da, ali bar kad je vaša škola, dakle, škola koju vi vodite u pitanju, dakle, to je tako. Evo ga, list, 26 godina, izvinjavam se, 65 godina. Htio bih sebe malo da podmagam to. 65 godina osnovne škole Nada Purić. Danas je dan škole, evo, kakav je program, da li ima nešto specijalno ili vi nekako to radite onako skromno, ali efikasno, ako tako mogu da kažem. Meni se čini da je uvek specijalno i originalno. U školi, na našu sreću, radi učiteljica Mira Begović, koja je višestruko talentovana. Ona je voditelj lutkarskog i pozorišta, učenika mlađih razreda. Njeni učenici su sada četvrti razred. Oni su pripremili pozorišnu predstavu. Pored pozorišne predstave, čućemo i naš divni hor, pobednike na smotri recitatora, i to je uvek sjajan program. Da ne zaborim učenike sa posebnim potrebama koji takođe učestvuju u priredbi. Hajte malo da popričamo. Vi ste jedina škola, jedina osnovna škola u Valjevu, koja ima odeljenje, to specijalno odeljenje sad, kako se administrativno zove, ali kolekvijalno da je specijalno odeljenje. I to može biti u izvesnom smislu i teret samoj školi, ali je veoma važna ta inkluzija koju smo imali prilike da vidimo kako izgleda, čini se da je vrlo brzo propala, da to zaista nije moglo tako da se izvede i da je ovo zaista za sada jedini model koji, rekao bih, opstaje bar kada su deca, ne bih rekao deca sa posebnim potrebama, sva deca imaju iste potrebe, ali da kažem da su deca ometena sa smetnjama u razvoju, u pitanju. Koliko takve dece ima u školi, a znam, zaista idem puno po terenu i na različitim situacijama sam bio u trenutku kada sam se raspitivao, zaista je, čini mi se, mnogo, mnogo više dece nego što i samo četvrta škola ima kapacitete da to primi, da primi taj broj dece, a pogotovo, dakle, ne znam, da bismo još, čini mi se, još jednu školu samo za tu decu napravili da ne bi bilo dovoljno mesta. Ja uvek kažem da je četvrta škola blagoslovena sa učenicima sa posebnim potrebama. Jer učenici u redovnim odeljenjima od malih nogu nauče da žive sa drugačijima od sebe. A to je jako značajno za jednu ličnost koja se razvija. Znači, čim dođu u školu, vide da tu postoje i učenici koji manje mogu. Imaju različite aktivnosti sa njima tokom školovanja, od recimo zajedničkih časova fizičkog vaspitanja, likovnog, neki učitelji više, neki manje sarađuju što se tiče tog zajedničkog držanja časova. Sa uvođenjem inkluzije 2009. godine roditelji su dobili mogućnost da učenike koji imaju određene fizičke ili mentalne smetnje upišu u redovna odeljenja. Pa se tu smanjio broj u ovoj školi, tako da sada ima po 5-6 učenika u svakom razredu. Da razjasnim gledaocima, znači škola učenika sa posebnim potrebama je osmogodišnja škola, znači od prvog do osmog razreda, i takva kakva je, je sastavni deo osnovne škole Nada Purić. Znači, imamo na jednoj strani redovne učenike, a na drugoj učenike sa posebnim potrebama, koji nas usrećuju.
I vas da lepih stvari nam se ovaj događa sa njima. Upoznao sam neke učenike upravo tih odeljenja i zaista su otkrovenje bili za mene, mogu slobodno da kažem, ali i ovo hoću da kažem. Dakle, to odeljenje ne postoji od juče. Ja znam, znači, počeo sam prvi raz osnovne škole, četvrte osnovne škole, 1970. godine i tada je to odeljenje postalo. Dakle, postoji određena tradicija upravo da se to tako radi. Šta mislite, zbog čega nema, zašto roditelji izbjegavaju da svoju decu upravo šalju ili da li prosto nema ni kapaciteta, recimo, bar kad je osnovna škola, da u Puriću pitanju da primi dovoljno broj dece koja bi, dakle, morala i trebalo da pohađaju upravo ovo, da kažemo, da budu u ovom specijalnom odeljenju ili specijalnim odeljenjima. Pa sada trenutno ima dovoljno kapaciteta, ali morate razumeti roditelje koje imaju posebno dete, da oni ne mogu da se suoče sa realnom situacijom, da njihovo dete može manje nego druga deca. I pokušaju onda da njihova deca idu u redovno odeljenje i to može da se sprovede negde do petog razreda, dok su kod učiteljice. Znate, jer onda učiteljica stvori kompaktnu zajednicu koja pomaže takvom učeniku. Svi vode računa, vode za ruku. Imamo jednog dečaka kojem je konstatovan autizam. Znači, može da odluta. Znači, cela škola vodi računa. Bude na nogama, svakako. Mislim, ako je sam, zašto je sam? Onda će ga uzeti neko za ruku i odvesti tamo gde treba. Teško je to. Da, da. Znam da je teško, ali prosto nekako se ta deca i čini mi se i posebno vole. Apsolutno. To je bezgranična ljubav. Evo, Ana, ono što sam sve hteo da vas pitam, ja nisam uspeo, nemamo ni dovoljno vremena. Hoću samo još jednom da vam čestitam zaista na ovoj nagradi. Rekao sam i bez lažne, bez bilo kakve kurtoazije, mislim da je zaista nagrada za ova godišnja nagrada otišla u prave ruke. A ja samo, evo, da budem, mislim da sam sigurno prvi, pošto vam je rođendan za 3 dana, evo, hoću da vam čestitam i rođendan. Dakle, i dan škole, i nagrada grada, i rođendan, mislim da je to jedan lep triangl. Hvala vam najlepše na lepim rečima i na tako lepoj pripremljenosti za ovu emisiju. Sve podatke imate. Svaka čast. Hvala vam puno.